Postoji nebrojeno mnogo veština, ali se svaka ubraja u lažnjaka. Čim je igru rečima završio bez borbe, goloruki čovek postao zatočenik sport Bilijeve torbe. Naravno, postoje ljudi koji se lako snađu, makar na oko tako bude. Šipak, talenat je veresija samo onima koji se trude. Nema dobijene bitke preko noći, niti će Maji Geri sam od sebe doći, nego ili vežba, ili bežanija, tutanj, druge nema, tačka. Novi red, slobodna tema. Nastala pre 800 godina, gde bi drugde nego u Kini. Ova borilačka veština podseća na sve, samo ne na borilačku veštinu. U eri usavršavanja destruktivnih pomagala koja će nas na stisak crvenog dugmenceta zauvek buf zbrisati sa lica zemlje, ovi ljudi našli su način da se spasu. Koristeći svoja čula, razgovaraju bez reči, jezikom drevnim od bilo kojeg drugog, jezikom pokreta. Gospod od struke, pre nove civilizacijske bruke, sledi drugačija lektira, taj čijem domira. To je veština jačanja i korišćenja energije. Da bi se dostigla takva jedna vrhunska veština savladala i primenjivala, potrebno je zaista uraditi borbu sa svojim manama, sa svojim slabostima, jer taj čiji je laka veština i takvi su pokreti, tako da i savladavanje tih pokreta je lako, zato što su to prirodni pokreti. To su najprirodniji pokreti koje naše telo može da uopšte da uradi. Posmatraš prirodu, ona raste, postaje sve veća i veća i ništa od toga ne bi znao da duh i telo nisi dao. Kao, na primjer, drugar sreo starog druga. Nije sreća, ali nije ni tuga. U taj čiju nema naglih pokreta, borilačkih pirueta, okreta od kojih zastaje dah. Život kao prah, rasut pustinjom vremena, polako postaje zvezdana staza. Zvuči kao fraza, inače, u zdravom telu, zdrav duh. Bez dobro osmišljene partiture, to nije dobro za imuniteta sluh. Ne morate trljati oči ako ove ljude budete videli u parku, pored reke, u sred prirode druge neke. Kada je hladno, robuje se zatvorenoj sali, ali čim otopli, eto ih možda baš u vašem komšiluku. Ne kažu džabe, svet je mali. Znači, imamo prolećne seminare u planinsko-šumskim ambijentima i letnje seminare uz vodu. I radimo upravo na tome da se naša unutrašnja, naša sopstvena energija pokrene i bude u stalnom prožimanju sa energijom prirode. Jer mislim da je ovo jedna suštinska veština koju mi svi nosimo u sebi, bez obzira gde živimo, i da je samo potrebno da postoji neko spolja ko će nas nadahnuti. To su učitelji ili knjige ili danas već na mnogo načina je dostupan. Tai Chi, nešto što će pokrenuti u nama taj osjećaj, tu želju i potrebu da to radimo, i to je to. Plemenita veština po zdravlje, iako naivna na prvi dvogled, u sobstvenoj režiji izgleda ovako. Posle treninga zaboravite na kravatu i sako, bez prethodne tuš pauze. Voda mlaka, jer filozofija da se mora imati mere odnosi se i na to kako će znoj sa tela da se spere. Većina onih koji to rade kažu da ih graške podmlade. 3 puta nedeljno po 2 sata, dovoljna doza i jedina moguća dijagnoza. Ništa preko noći ili na o ruk, bistrija glava, a kao u devojčice kuk. To je velika veština i mudrost i zaista treba dugo, dugo, dugo vežbati da bi se to naučilo pravilno. Mogu da vežbaju maltene deca, što u Kini jeste, uče od malenih, do poznog doba. Da li ste ipak na početku tih svojih tai chi putešestvija bili skeptik? O, kako da ne, zato što sam mislila da neke stvari uopšte neću moći da uradim. Jer upravo zbog zdravstvenih problema, na primjer, ja nisam mogla da stojim na levoj nozi. A ima, na primjer, jedna figura gde vi stojite na levoj nozi, na primjer ovako, i dignete desno i uradite to. To nije bilo šanse da ja uradim. I onda je moj učitelj video da ja nešto stojim dok je grupa radila, pa me on pitao u čemu je problem. Ja kažem, ja ne mogu da stojim na levoj nozi, jer je moj nerv bio oštećen. Da on rekao da stanem ovako uza stup,
Pa koliko možete i verujte, moj prvi početak je bio ovo. Evo ovako. A sad mogu da uradim ovo. Kažu da postoji posebna hemija zbog koje se tek pobeda nad samim sobom etiketira kao premija. Pobednik ne dobija brda i doline, a i šta će mu tolika zemlja? E, to je prava stvar, boriti se sa samim sobom, jer nije važno to što ćeš izgubiti, s obzirom da ćeš i pobediti. A ovo drugo se ipak više računa. Oponašati lišće koje pada sa grane, istina, većini sa strane izgledaće kao ples čudne marionete, ali život je cirkus, rekao je Đole. Ne mogu svi da te vole, koliko god se trudio da nikoga ne zgaziš. Mravi su podmetnuta vrsta uprkos savršenosti vazdušnog đona. Ako ne verujete kikirikiju, pitajte slona. Ako vam je prethodna priča ličila na uspavanku kojoj ovde nije mesto, eto nama razloga više da skočimo pravo u borilački presto. Veština u kojoj ne sme da zafali silina udarca, spretnost i brzina, u prevodu kickbokserski moto je rad, nikako igranje sa srećom, nekakav sportski loto. Čim se uđe u ring, ruke i noge kreću se prema unapred utvrđenoj maršruti. Ko pretera, sudija ga ne štedi, izgleda drugačije, ali fair play i u ovom slučaju najviše vredi. Da li je to Bushido, kako se zove u Japanu, ili je to bio ratnički kodeks, ili je to bio džentlmenski kodeks u srednjem veku, ali borilačke veštine se vrše po pravilima, po kodeksu i po jednom određenom pravilu ponašanja. Kickboks je sport koji se sastoji od 7 disciplina. To su discipline K1, zatim low kick, zatim disciplina full contact, kao i mekše discipline, light contact, semi contact i muzičke forme sa i bez oružja. Po nekom nepisanom pravilu, takmičari treniraju najmanje godinu ili dve dana dok ne steknu neke osnovne preduslove i neka osnovna saznanja kako u izvođenju udaraca, tako i o tehnici. Nekada davno u vreme kauboja i pištolja nije bilo hrabrosti bez dvoboja. Johnny i njegov najbolji poni još uvek se čude zašto u novinama veličaju heroje, a zanemaruju ljude. Taština, budalaština. Među onima koji žele da savladaju kickboks, najmanje je zalutalih. Tabadžije sa glavne džade ovde nemaju ništa pametno što bi mogle da rade. Mada, izgleda kao mesto za usavršavanje uličnog nazovi žargona. Na drugi udarac shvata se da je sve uzalud bez borilačkog bontona. Za borilačku veštinu potrebna je trezvena glava, s obzirom koliko ih je i ne čudi što ovo ne može svako. Odabrano društvo pronašlo je trag na zamišljenom putu. Najbolje je da ne izazivamo žutu minutu. Znači, problematični momci ne izdrže dugo, znači, njima mesto nije u klubu. Šta je ono što je zapravo najneophodnije da bi jedan čovek uspeo u ringu? Pa to je definitivno vrlo individualna stvar. Bavio sam se i drugim borilačkim sportovima, ali ovde sam, recimo, našao neki izvor primenjivosti, praktične primenjivosti, uz veoma naporne treninge, znači rad na sebi non stop. Ako ste mislili da je kickboks rezervisan samo za jači pol, dobro je što vam se razmišljanje bar u ovom slučaju neće bodovati. Ispravka će dalje peške, došlo je do očekivane greške. Sa rukavicama koje nisu za šalu i pogledom od koje se ledi i pijan i trezan, mnoge devojke svoju energiju oblikuju upravo ovde. Nakon emancipacije tako je moralo da bude, sve ostalo su predrasude. Od uvek je tako, popio tri vezana, a nije se ni mako. Šatro dobacuje jer misli da je jači i posle mu je drugi kriv, a namerno se kači. Pa ja moram da istaknem da je prošlo vreme deljenja muških i ženskih poslova, pa samim tim i muških i ženskih sportova. Otkud ti u ovom sportu? Jednostavno shvatila sam da je ovaj sport pravi način da na neki način potrošim onu energiju koju imam. Ranije sam se bavila plivanjem, međutim, cijelom priliku da se klub raspao i sledeća, da kažem, stanica je bio ovaj sport. I ostvarila sam zaista, da kažem, zavidne uspehe, da sam već
sedmostruki prvak države u kickboksu, u sve tri discipline, da sam bila dva put treća u Evropi, osvajač svetskog kupa, dva put sam bila prva na prvenstvu Balkana i ove godine sam uzela treće mesto na prvenstvu sveta u disciplini K1. Mogao je to biti džudo ili neki mađioničarski trik, ali ne. Ona je odlučila da to bude boks i to ne bilo koji, nego isključivo sa prefiksom kik. Puno grčeva na licu, ali prirodno je da kiša pada na ljubičicu. Grom u cveće neće. Ne znaš da li da plačeš ili da se smeješ. U stvari, sasvim je jasno zašto muškarci ne prilaze devojkama. Kada otkriju da u svakoj čuči Bruce Lee, bit će da je kasno. Ti njoj svirneš na kvarnjaka i nema tu sad neka posebna spika, da ne kažem žvaka, nego na finjaka, zum, zum. Ko preživi, taj i priča, još češće ćuti. Poznavanje borilačke veštine ne mora da bude sudbonosno. Ha, aduti su aduti. I mi pulena za trku imamo. Mnogi misle da su borilačke veštine pretplaćene na istočnu tribinu, što je tačno, ali uz časne izuzetke, imenom i prezimenom realni aikido. Nastao kao odgovor našeg čoveka na raskorak između teorije i prakse, priča mu se učinila previše apstraktnom. Da bi je učinio egzaktnom, usudio se da je menja. Naravno, trebalo je tu dosta hrabrosti i poverenja onih koji su počeli da je od njega uče. Bilo je gusto, ali sada se manje muče. Ovo je realni aikido, registrovano kao prva srpska borilačka veština u klasifikaciji svih borilačkih veština koje su širom sveta osnovane i sve to. Tvorac ove veštine je Ljubomir Vračarević Ljuba, nosioc crnog pojasa 10. dan, inače akademik i ruski general. Mogu da kažem da je ekspanzija ove veštine u svetu jako velika i da su svi zainteresovani za to. Ima poseban program koji se zove Kroz igru do majstorstva. Ima redovan pojas od početnika do crnog pojasa i ima specijalni program obuke za već navedene specijalne jedinice. Desnom rukom uhvati se leva šaka i ne treba tu neka sila preka i naročito jaka. Realni aikido je stvoren da bi se višku reklo doviđenja. Vera u snagu ne ide ako u ideju nemaš poverenja. Jesi čuo? Nismo ni probali da zakoračimo na mesto za aikido borbu. Autoritativnim preglasavanjem glava je ostala na ramenima, a kameru na posledku spakova smo u torbu. Iako zlatno oko slobodne teme spokojno trepće na pomisao da bi nas neko iz čista mira mogao našminkati kao kozmetičarka ni dužna ni kriva, bit će da se ipak previše uzda u moć ćutljivog stativa. Ruke koje se navodno brane sa strane izgledaju kao ubojite granate. Znatiželjnima je zdravije da nikada ne shvate. Potezima hitrim protivnik se baca na pod. Jedan čovek, a čini se kao vojske vod. Znači, osnova isto za realni aikido što je to samoodbrambena borilačka veština, nije napadačka. I prva etika je savladati protivnika, a ne povrediti protivnika i naneti mu teške telesne povrede. Završna kontrola je kada savladate protivnika, spustite ga na zemlju i dovedete ga u takvu situaciju da on nema drugi izbor, jedino da se preda. Znači, to je potpuna kontrola protivnika. Pa evo ovako, pošto je realni aikido sastavljen iz kompleksnih tehnika, znači zahteva puno truda i rada, neki minimum za neku upotrebu na ulici je 2 do 3 godine vežbanja. Ako predugo tražite razlog zašto baš realni aikido, a ne neka druga borilačka caka, volja vam i nije baš nešto naročito jaka. Naravno, nećete biti ni prvi ni poslednji koji odustaje od veštine koja mu ne prija. Međutim, šta ako je ona kao stvorena za vas? Ko probao nije, večito će ostati da se krije iza previše priče i premalo rada. Izvinite, doviđenja. Preteknu jaki duhom sa istančanim borilačkim sluhom da osete draž koja dođe čim upala mišiće prođe. Nedelja dve i eto je, malo, sutra. Sa grupom svojih prijatelja sam čuo za ovu borilačku veštinu, te smo pronašli i klub i tako smo i počeli da treniramo, koji
u svemu u životu krene sa nekim usponima i padovima, međutim, ta neka volja i želja za treniranjem uvek je presudna u nastavku treniranja i tako da... Kako to u stvari deluje na čoveka? Pa to na čoveka deluje na taj način što jednostavno korišćenjem tog samopouzdanja koje se stiče u treninzima može da se primeni kasnije i u nekom privatnom, da kažem, životu vezano za fakultet, za posao, za sve one stvari koje čovek radi van treninga. Ko cilja u čoveka, nema mu leka. Mada je često besmisleno reći, alo, stani malo, ne vredi ako te onaj preko puta ne štedi. Odbrana je najbolji napad, ili nije tako? Naopako. Bilo bi dobro kada bi neko razumeo, a ne samo umeo da napada i da se brani. Mislim, u redu je to. Realni aikido. Čovek je suštinu skido malo dodao, više oduzeo, uz biru i razlici odličan pet, samo na fakultetu je taj baja pao. Džaba što je sve od sebe dao da napravi potez viška. Limunu ne vredi kiselina ako je od lubenice kriška. Prirodna stvar, nesreće ili ne, majstorima će uvek biti potreban kvar. Zato i postoje oni koji prave dar mar. Ostati čitav, u tome je čar. Sledeća stanica, taekwondo. Poput prethodnih priča i ovu radimo na parketu u sali za fizičko jedne od osnovnih škola. Pod svetlom reflektora ponovo posmatramo neki opasan ples. Taman kada smo pomislili da smo najzad naleteli na slikom opisani bes. Ponovo repriza. Razgovor kao analiza pred zaključak ili dva. Previše ponavljanja u opisu recept umesto zaključka istoga tipa. Samo se kukavica štipa. Ovo je za neku drugu felu, opremljenu do zuba, ali ništa manje smelu. Taekwondo je veština, u stvari sport, koji štiti, na kojem se sad, znači, štite udarne površine, a ne površine s kojima se udara. To znači, ako u boksu imamo rukavice i sa rukavicama udaraju, mi imamo opremu koja je sasvim drugačija. Oprema laganih materijala koja se nalazi na telu ispod, znači na telu i ispod kimona i u nju se udara. Pa vidite, suština taekwondoa je upravo to da se ljudi nauče da budu dobri ljudi. Znači, to, od toga krećemo i to nam je najveći cilj. Ono što jedno drugom parira, to je psiha i fizika. Znači, fizička stabilnost, znači snaga fizička, poboljšava i psihičku stabilnost, jer to daje čovjeku samopouzdanje i sigurnost u bilo, znači, u bilo kakvom kontaktu i situacijama životnim u kojima se nalazi. Belmondo nije trenirao taekwondo. Ako je gluma bez borbe, umjesto koktela na kraju sledi porcija klin čorbe. I niko tu neće suzeliti. To ne rade siti. Ne postoji savršeni recept koji će hrabrost bez pokrića pretvoriti u bogatstvo. Ako je ulog sića, bolje je manuti se napumpanih mišića. Savladana taekwondo škola samo je pola puta do krajnjeg cilja, kao što i bolest uvek nadjača miris neubranog lekovitog bilja. Drugim rečima, ko ne zavrne rukave, džaba mu sve moguće knjige. U susretu jedan na jedan, eto mu nerešive brige. Čista matematika ili jezikom sporta, životna gramatika. Po meni najidealnija kombinacija je uvek spoj talenta i rada. Ali ljudi kažu uvek 10% je talenta, 90% bude rad. Nekima moraju vežbe da se tri puta objasne ili jedan put samo. Nekima objašnjavamo duže vreme, godinama i ne urade uvek pravilno. Znači, potom mi vidimo, uzmemo neko merilo da kažemo, ovaj ima, znači, talenta, ovaj zna, odmah shvata, razume i izvodi tehniku pravilno na kraju, je on potencijalan, naravno, prvak. Naravno, to zahteva i više rada, svakodnevni trening i odricanja mnogo, kao i svaki sportovim u ostalom. Jačanjem tela snaži se i sportski duh. Taekwondo je na notnom sistemu borilačkih kompozicija jedna od nota koja svakome može izoštriti sluh. Nebitno da li ste pripadnik jačeg ili slabijeg pola, na kraju se sve to lepo izravna i poništi kao da početka nije ni bilo. Po treningu se smrša najmanje kilo, ali to je težina još jedne borbe sa granicama sa potpisom snaga. Upornost u muci vodi nas do blaženstva kakvog nema ni na jednoj mapi skrivenog blaga. Ako se pređe crta, strpljenje lako postane navika škrta. Prvo je krenuo moj brat.
Mlađi od mene i nisam voljela sport dok nisam krenula. Nisam pojma imala o čemu se radi. Krenula sam da treniram s njim i zavoljela sam vremenom sport. Svidjela mi se to veštine, odbrana, napad i tehnike. Ja to zavoljela sam sport i sad ga treniram već jedno 5 godina. Radi se tehnike i uči se na odbranu od pištolja i od raznih oružija i veoma je korisno. Danas, sutra, kad se s nekim svađate, ne morate da se rešavate tučom. Prvo se pokuša razgovorom, a onda... A onda? Ako treba, onda se upotrebi sila. Udarac u tekvondo stilu nije na slepo, nego lepo dođeš i prođeš sve što sledi, pa tek ako se ispostavi da si talenat, trud na kraju vredi. Može i drugim putem, ali drugi put. E, baš neću. Neću da treniram nunčake, buzuki, tekvondo. Neću da budem zatočenik u ringu koji ima bodljikavu žicu. Ko drugoga tera u ćošak, sutra ga u novinama prepoznaju ko ubicu. Ja sam za one fine stvari, za pranje sudova, sviranje gitare, usisavanje po kućama i za politiku ne dajem dve pare. Najbolje da crtam, a drugi da mi šiju. Leva čarapa za na glavu, a desna protiv uroka, Bruce Lee-u. Čisto ako prihladni, pravi borci nikada nisu gladni. Mole se putnici koji putuju za kung fu da se spreme za iskrcavanje. Mada smo već u stanici, bit će da smo izostavili početno slovo na prethodnoj stranici. Dakle, istorija. U maloj kineskoj provinciji, mudrost na kojoj se radilo, naravno, nije se snivala, osim duhom i pokretima se zalivala. Rasla je stolećima, širila se nebom preko jednog, drugog, petog kontinenta, do momenta kada je postala borilački brend. E, zahvaljujući legendi od dva slova, brzina i snaga pesnice nekada su snažniji i od ubojitosti olova, ali polako, moramo od početka, ovako. Postoji legenda da je kineske borilačke veštine u stvari osnovao ili začeo budistički monah, zvan kod nas poznat kao Bodhidharma ili Damo. I da je on od nekih osnovnih vežbi koje su služile da se monasi u manastiru rekreiraju i da se odmore od napornih meditacija, te vežbe su postepeno prerasle u borilački sistem. Znači, postoje određene vežbe koje se vežbaju kako bi efikasnost, pored fizičke snage, odbrane, udarca ili tehnike bila što efikasnija. Ovdje je prilika ovom reportažom da se malo i demistifikuje kung fu, da se malo približi ljudima koji ga vezuju za Bruce Lee-a i za ljude koji lete i za neke nemoguće stvari. Kung fu uopšte nije to i može svako da ga vežba s tim da bi postigao nešto, zbiljnije mora dosta rade da se uloži. Svaki je udarac deo posebnog sveta. Od kad se zmaj nabao na oblak, hramlje, blaže rečeno, šeta. Mnogi bi mislili desilo se čudo, ma kakvi? Pa kung fu treniraju jedino takvi. Poput ostalih borilačkih veština i kung fu savršenstvu teži, mada je to kao i koprcanje komarce u paukovoj mreži. Čovek je takav i to je to. Koliko god slab da pobedi sebe, trudit će se sve više i više. Nebitno šta će na kraju balade uskoro da piše. Razvijaju se tehnike naslonjene na drevne kung fuističke forme. Jedna od njih forsira lakat. Svaka koristi glavu, to je fakat. Idemo dalje. Mogućnost rizika svodi se na nulu. Poenta je u onome što nam se nudi, a ne u nekom šestom čulu. U našem stilu koji mi vežbamo, koji se zove Lanchuan, južnokineska pesnica, neke od osnovnih karakteristika koje su moraju da budu zadovoljene, to je čvrst stav. Sem toga, jako je važna sinhronizacija pokreta. Znači, sama snaga mora da izađe na samom kraju. Znači, da bi telo bilo tokom puta opušteno i dovoljno brzo, ne sme čovjek da bude stisnut, stegnut. Tu je veoma važno da mi ne dozvolimo da se snaga sudere sa snagom. Veoma je važno da pokret bude dosta brz i da iznenadi protivnika naše kretanje i naše mesto udarca. U kung fu veštini najvažnije je odati se disciplini. Nebitno jeste li u Kini, jer zemlja je mesto na kojem se lakše dolazi na presto nego što se sa njega skida. Ako je blaga, to je prava snaga.
Nikada se ne zna kada će nam iza ćoška izleteti neka kokoška po pameti i slon od snage. Ne pomažu tu nikakvi stihovi ili reči blage. Šta vredi što ste dobri kad ste mečki došli na rupu ili na zub kobri? Često u životu nema nazad, nego šta je tu je. Ko preživi dalje putuje. Zato je poznavanje borilačkih veština baš onako strava. Mnogo korisnije od recimo sažvakanih ljudskih prava. Na teoriju uvek ide taksa, važnija je praksa. Nije ova igra išla u rikverc, mada je kraj nalik početku. Ono što vam se čini kao naličje borilačke priče samo je maska da robovi na sebe liče. Iako su žedni slobode, jedino tako su sa začelja mogli ovo kolo da vode. Nekada davno na obroncima Brazila, sa suprotne strane planine odakle je krenula svila, nastao je capoeira. Verovatno borba najlepša za oči. Čovek je svoju muku pokušao bez reči da sroči. U tome se uspjelo bez da je pala i jedna glava. Robova više nema, korov nadrasla trava. Capoeira je brazilska borilačka veština koja u sebi sadrži elemente kao što su akrobatika, tehnike napada i odbrane sa rukama, nogama. Nastala pre nekih 350 godina. Ona je tokom mešanja tih kultura, znači evropske, brazilske, znači indiosa i kulture Afrike i naravno sa tekovinama civilizacije, u skladu sa tempom u kom živimo, došla do ovog oblika danas. Šta bi čoveka u životu moglo da vodi da se od vajkada nije davio u vodi plitkoj ko slobodi? Zato i pokušava da misli preoblikuje tako da ne zaboravi da je u sebi plako dok ga uporno tlače. Sledbenici capoeire drže se igre znajući da od sirove borbe njeni simboli neuporedivo više znače. Bar dok ne zagusti, peškir u ring capoeirista neće da spusti. Partner, ja ili protivnik, kako god se u tom krugu zvanom hoda krećemo. Mi igramo, znači mi maskiramo našu borilačku veštinu. Ja se više igram nego što to ima čistu formu borbe. Ja se više igram da bi razvio svoju brzinu, fleksibilnost, percepciju, intuiciju da predvidim neki udarac. Pa na osnovu toga kad dođe čista borba, mnogo sam spremniji. Znači ja moram da budem smiren, da budem staložen, da mogu da odreagujem pravom trenutku. Da odreagujem brzo, bez straha. Capoeira. Ne postoji mera između vatrenog plesa i ugašenog besa robova onoga doba. Nešto je tu između redova, na margini fusnote. I gospodari mogu da se krote. Nije greška ako capoeiru izuzmete sa palete borilačkih boja. Na prvi pogled, one i karate nemaju nikakvog spoja. Mada, druga je stvar kada capoeirista pronađe svoj par. Nema predaje, igra se, bori do posljednjeg daha. Mišići su instrumenti, a telo je orkestar čija je muzika u ludilu uzela maha. Ko prevaziđe umor, savladao je i ono što dolazi od straha. Pa, ja sam capoeiru prvi put videla na filmu pre jedno 10 godina i odmah sam zavolela. Jednostavno, treba uključiti i razmišljanje i uključiti trikove kako prevariti onog drugog. Tu je nadmudrivanje u pitanju i veoma je zanimljivo. Jednostavno morate da probate da bi to shvatili. I čak ni posle kraćeg vremenskog perioda nećete to uspeti da u potpunosti sagledate. Što ste više u tome, više vidite koliko je to vredno u suštini. Naravno, u zavisnosti od ritma, mi igramo tako. To je nešto što ujedno i mi proživljavamo. Onako kako muziku doživljavate vi, tako i mi. Možda još intenzivnije. Borba u kojoj ne postoji jauk, trebalo bi da nam služi na nauk. Plus što šta, ne košta, ali nekada davno nije se moglo ništa javno. Vreme prošlo, izgleda ponovo došlo.
Sasvim je verovatno da se u istoriji ništa suštinski ne menja. Potlačeni prevare gospodare te kako ih nekako nateraju da u njih imaju poverenja, a to je više od igre živaca, kao da nikada i nema pravih krivaca. Nego, eto, jedni su gore, drugi su još niže, car će babi uvek morati da priđe bliže da bi ga čula. Ne vredi mu ništa moćna titula, sve ima svoje, Crvenkapa se prerušila u vuka i aj sad, pogodi koje, siti ubiraju, a gladni večito broje. Iz udara smo priču i ko zna, možda se neke od ovde ponuđenih borilačkih veština nekog novog Bruslija tiču. S obzirom da mu dižu spomenike u sred Balkana, to bi nam u turističkom katalogu mogla biti jedna od jačih strana. Malo sutra. Na ovim prostorima kad je stani pani borac, jedino što može je da se brani, a za to i nije potrebno neko naročito znanje. Računajte ovako, ili nas je više ili nas je manje. I tačka. Džabe nam titula junačka ako onaj preko puta misli da je bolja ona sa potpisom pištolja. Nema pis sa rukama dignutim u vis. Wow.